Oprostite, možete li nam otvoriti sveca? Možete. Evo. Dobro. Tišina. E, moj sveti Petre, evo su pošli da ručaju, pa su te zatvorili. Tako su te zatvorili i prije 100 godina od nas Crnogoraca i Crnogorki. Ali evo ti dolazimo, okupirani, poniženi, obezvrijeđeni, pokušavaju nas... Malo, nemojte da me bije. Nemojte sveca da mi bije. Ovo je nerealno, stvarno, ne možete to da radite. Ne možete. Ne možete zatvoriti sveca. Ne možete meni zatvoriti sveca. Upomoć! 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 Upomoć!